ko da vidimo da radi. Ja pradi da je brdo kojnova, sine! 6000 kojnova, jedan kod, what? Te svi dobrodošli u još jednu epizodu Robloxa, ja sam Luka Full i danas ima da igramo Unbox Simulator. Bukvalno simulator da otvaramo kutije i možemo da dobijemo stvari iz njih, ko oni sajtovi što su sad mnogo popularni. Imamo ovu veliku livadu, ima puno ljudi okolo, imamo ovdje sa neki lik s vencem i svi bijamo kutije i otvaramo ih i želimo da dobijemo nešto dobro. Ja sam otvorio samo jednu kutiju zato što je to bio tutorial, ali sad ajde otvorimo prvu kutiju u ovom klipu. Treba 30 sekundi! What the fuck, zašto toliko dugo? Ja sam mislio da će trebati nešto kraće, ali ajde. Nema veze, vidimo još neki lik dolazi ovdje, o, pa, hvala, hvala ti puno druže, pomogao nam lik, bukvalno je došao i pipnuo kutiju i dao nam te item iz kutije, čekaj, će mala da, manja kutija će manje trebati da je otvorimo, a veća kutija više. Znači možemo dobijemo novac, ja mislim možemo dobijemo neke stvari, sad ću vam pokažem šta sam dobio iz prve kutije. Ako idem inventory, vidjet ćete da mogu da stavljam stvari i ovaj mat sam dobio i kad ga kvipujem, sad ćete vidjeti, bukvalno mi blej u glavi, što ne razumijem zašto trebao bi na leđima komač, a ne ovako, poklon! O, da, sine, 900 sekundi da udaram kutiju, beži ovo 150, evo ovo je 30, aj, to možda neko dođe, možda pomogne. Čekaj, gdje su oni batice, gdje onaj batica, alo, liče, aj dođe mi pomogneš, alo, nema ga. Aj, sad čekaj ćemo još nekih 10 sekundi da vidimo šta ćemo dobiti. Ne znam da li je bolje otvorimo manje kutije, pošto ćemo ih brže otvoriti ili veće kutije. Okej, ovo smo dobili 30 coinova. Mislim, sad imamo 30 coinova. Da li vidimo da li možemo nešto kupimo što bi ubrzali. Evo ovdje weapons. O, Jesse, šta je s tvojom facom, sine? What the fuck je s tvojom facom? Ovo je 150, ovo je 908.070.400.002.000, okej. To su svi mačevi, znači nama treba koliko, 150, ja? Nama treba 150 za prvu stvar da otključamo, ali izgleda imaju ovdje neki teleporti koji vode u druge dimenzije. Ovo je nam sve zaključano, moramo da otključamo to nekako. I vidim gore, Noob Unboxer Luka Full TV 12, da li me neko zeza? Okej, uradio sam neki quest, deal 10 damage to complete, okej, to sam uradio. Deal je 11 damage to complete, okej, moramo da udaramo kutiju, bukvalno, evo ova mala, izudaram ove male, čekaj da imamo, ja pa ovo se... Dobio sam Lennon glasses, ne znam šta je to, ali izgledat ću ekstra, čekaj da uradimo ovaj ovdje challenge, da možemo dalje nastavimo. O, dobili smo isti challenge, okej. Može, meni ne smeta, čekaj imamo, šta ovo radi? Ovo nam daje da brže otvaram kutiju najverovatnije. Vidi ovu facu, vidi me sada! Imam mač u glavi, imam ovu kosicu neku ludu i imam ove naočare i usta. Da nastavimo mi sa razbijenjem ovih kutija, čekaj imamo šta... O, money! Šta je ovo? Box Explosion Claim, okej, ne znam šta je to. Ali aj sad ćemo da probamo da uradimo ovaj quest i da idemo ovdje. Equip to nam, Max Cats Equipped. Oh, čekaj, možda moramo nešto skinemo. Okej, ja sad još više čudnije izgledam. Ali zadržat ću ovo, ovo trenutno izgleda okej. Možda čekaj, možda čak i ovo bolje. Čekaj, imamo match, 1+1. Uzet ćemo, ne, ovo ćemo da isključimo. Pošto je isto ko kosa, isto pomaže. I uzet ćemo ovako. Okej, ovako normalnije malo izgledamo. Da otvorimo još koju kutiju. Uzeo sam kodove pre nego što sam počeo da snijam za ovu igricu. I vidjet ćemo da aktiviramo neki kod da vidimo da li rade. Bilo bi ekstra da rade svi. Pošto ovdje imam jedno 4 koda. Pa ako vi želite isto možete probati ove kodove što ćemo da ukucamo posle ovoga. Opa, šta je ovo? Čekaj. Dobili smo nešto da vidimo da li ovo poboljšava nešto. Gdje ne poboljšava, čekaj, šta možemo da izbacimo? Izbacit ćemo naočare da bi stavili ovo jer pare su one nenormalno nešto. O bože mili. O bože mili, šta sam im radio s mojim imidžom. Ok, ako klikiramo na kod i na ovu Twitter ovdje ikonicu možemo da ukucamo par kodova. Prvi kod izgleda sve mora velikim slovima koliko sam video. Box squad. Ok, box squad, idemo kle... O, dijamanti, može! Može, box squad kod, znači, radi. Dobili smo 210 dijamanata. Ajmo dalje da vidimo što imamo od kodova. Ok, update soon, da vidimo da li to radi.
radi to, dobili smo još ovih dijamanta. Šta možemo da radimo s dijamantima, da vidimo, ovo je sve sa robuxovima, neću robuxove, hoću da trošim dijamante na nešto. Ljudi, udaram ovu kutiju već nekih, ne znam, 30 sekundi, možda i više, možda i minut, kad se razbije kutija, ima da vas obavestim šta sam dobio unutra. Opa, to, imamo sad 175 coinova, ne, 190 coinova, to je ekstra, idemo odmah sad da, kako se zove, da nabuđimo nešto, da kupimo čekić da možemo da razbijamo ovo brže. 150 coinova, odmah ga uzimamo, equipped piše, znači već imamo ruka. I sad gledam ko Thor, pazite ovo, mislim socijalna verzija Thora, ali Thor kako god. Buy stone hammer, 10 ovih đavola, kako da potrošim ovo ovdje, to me zanima, ove dijamante. Okej, nemam pojma na što se troše dijamanti, valjda ćemo ono tokom klipa shvatiti na što se troše, ali sad imamo ovaj čekić i ako udaram ovim čekićem vidimo da dilamo mnogo veći damage, koliko je to? Izgleda da je random, izgleda da dilamo negdje između 8 pa do više damage-a, mislim da je možda do 15, znači zavisi od udarca koliko ćemo da skinemo, nije uvijek isto, ali sad otvaram ove kutije nikad brže, bukvalno vam treba par udarca za ove malo veće kutije, što je what the fuck sam ja dobio, dobio sam sombrero. Da vidimo šta taj radi sombrero, prvo quest da skupim ovo, sombrero puta 2, okej, moramo da se rešimo neke stvari, rešit ćemo se para, izvinite pare, došlo je kraj vas, mora da izaberem sombrero, pošto daje, vidi me sada, izgleda ko Zoro, sine. Ako ne znate ko je Zoro, to je neki, nije super heroj, ne znam šta je Zoro. Zoro je super heroj pre super heroja, bukvalo. Ukućite na netu, vidjet ćete Zoro koje, ako ne znate. Okej, ove male kutije udaramo s jednim udarcem, mislim, ono, lovimo ih s jednim udarcem. Da li ja mogu ovo da prodam? Okej, imamo i duplikat ovog sombrera, što ću vidjeti kako da ga prodam, pošto ne želim duplikate, možda možemo u shopu da ga prodamo. Ali vidjet ćemo, vidimo ovdje da ima neki zid i tamo neke roze kutije, ali za to nam treba 1000 coina. What? Kako volim kada ovako ja pričam, ispadne nešto, a kad ne pričam, ništa ne ispada. Tamo je neko zezna, šta je ovo? A ovo je loše, ovo je loše, to ništa. Ne da je bolje, trenutno imamo najbolji kombo koji daje najviše ovih brzine za otvaranje. Dobili smo neke challenge, što je ekstra, čekaj da uzmemo i ovo i da nastavimo sa razbijanjem ovih kutija. A evo u veliku ovdje kutiju da razbijemo. Okej, u kutiji smo dobili još jedne one naočare što imamo i vidim tamo poklon. Daj da vidimo da li možemo pomognemo liku za poklon i možda i mi da pokupimo nešto, bilo bi ono fair, pošto mu pomažem. To, 0 coinova, 2.4, šteta, ja sam mislio da ću dobiti više ako upomognem, sad neću nikome da pomognem, ja sam ovo da razbijam ovim čekićem, 0 coinova, what? Zašto dobijam po 0 coinova, je mene neko zeza. Ok, provalio sam koliko skida čekić, skida 11, ja sam se prevario, uvijek skida isto, skida 11. I sve zavisi od kapa koju imate na sebi. Ako imate bolje kape, ima bolje da skida. Mislim, više. Ajde ovo dok razbijamo, da ukucamo još jedan kod. Sunday update, da vidimo da li radi. Kliknemo, o, radi, dobili smo još ovih dijamanta što ne znamo zašto služe. I tokom klipa ima da ukucam još koji kod. Ukucao sam trenutno 3 od 4 koda, pa ćemo vidjeti možda u sljedećoj epizodi. Ako vi želite nastavak, nemojte zaboraviti da ostavite like i sub za nastavak, da ukucamo još kodova da vam pomognemo oko ovih otvaranja kutija, pošto ovo trenutno meni ide veoma brzo, trenutno imam koliko, 615 coinova, što je ekstra. Ajde vidimo da li možemo prodamo ove neke stvari, ove neke duplikate. Izgleda da ne možemo ovdje prodamo ove stvari, ali vidimo da je sljedeći čekić za 900, što je realno mnogo blizu, ali mene zanima kako da se ja rešim sad ovih stvari što mi ne trebaju. What, ja nisam ni provalio, ove naočare su previše jake, moramo da zamenimo nešto za ove naočare, ima da izbacimo kosu, nećemo kosu da nosimo, dobro ste me čuli, ima da nosimo ove ovde naočare, pošto ubrzavaju nenormalno brzo, i sad izgledam ko Zoro iz budućnosti, može. Ok ljudi, ima da vam ispričam jednu zanimljivu priču, u stvari, što se desilo bukvalno danas, kad snijam, danas je 30 i verovatno će za 1. maj da izađe ovo. Fazon, danas je Đole trebao da izbaci klip, znači na 30. i Đole je izbacio klip najstrašniji Minecraft, tako se nešto zove, i na thumbnailu piše nema butke. Ja kad sam video thumbnail, ja sam onako razmislio, ja sam mislio da je ko neka starija verzija Minecrafta, pošto onaj Steve izgleda ko neka starija verzija Minecrafta. Ja uđem u klip i to jeste
starija verzija Minecrafta. Đole igra neku stariju verziju Minecrafta, igrao alfa verziju Minecrafta. Ja ono, ne mogu da verujem, pošto dva dana pre toga meni je palo na pamet da ja snimim fazon stariju verziju Minecrafta, kao retro verziju Minecrafta, i da pokažem vama prvu verziju Minecrafta koju sam ja igrao. I bio sam igrao, što je najgore, pre dva dana, ne, u stvari pre tri dana kad vi gledate ovo, igrao sam Minecraft 1.7.3 verziju, znači prvu verziju koju sam ja igrao Minecraft, i hteo sam snimim klip gde pokazujem ono koliko je u stvari Minecraft, koliko se Minecraft u stvari promenio i koliko je Minecraft tad bio mnogo teži i mnogo čudniji. I ja ne mogu da verujem da me bukvalno Đole zeznuo za jedan dan. I ja ne mogu da se setim da li sam ja s njim pričao oko toga. I ja njemu šaljem poruku i kažem: alo, ukrao sam ideju za klip, ja sam hteo da snimim ovaj klip što si ti danas izbacio. I ja ga pitao jesmo pričali o tome našo, da ja snimam fazon tu staru verziju Minecraft, i on kaže ne, palo mi na pamet. Ja ne mogu da verujem da smo ja i Đole imali istu ideju za klip, izbacili bukvalno dan razlike. I čak to nije bio prvi put da se to desilo. Desilo se čak da sam ja snimio jedan klip unapred i nisam bio kući, i Đole je bio izbacio Roblox fazon taj dan što nisam bio kući, i da fazon ja izbacim nare posle tog dana kad je Đole izbacio klip, nisam uopšte lepo objasnio. Znači, posle tog klipa što je Joel izbacio, ja sam izbacio isti klip. Znači, dva ista klipa u dva različita dana. Isto je bilo nešto oko Robloxa i mislim je bio ko nešto oko sladoleda, neki simulator, i bukvalno su ja i Đole isti klip snimili ono u dva dana. Okej, aj sad da kupimo bolji čekić, pošto sad možemo da uzmemo ovaj bolji čekić ovde i evo ga, paf, bolji čekić. Okej, sad izgledamo ko bolja verzija Tora. Mislim, Zoro sa Tor čekićem, može. I sad, pošto... I sad ćemo da ukucamo još jedan kod, ljudi, znači možete i vi da ukucate ove kodove ako igrate ovaj simulator, znači get, moram velikim slovima, get radi, tako bukvalno ide kod, da vidimo da li radi, jop radi, daj brdo coinova, sine, 6000 coinova, jedan kod, what? Ok, pošto smo dobili 6000 coinova, ja ne mogu da verujem zašto ja nisam ukucao ovo odmah na početku da rešim sve probleme, ali dobro, nema veze. Ima da kupimo sljedeći ovdje deo gdje možemo da istražujemo. Ovo je castle deo i neću u ovom klipu da istražujem ovaj ovdje deo, pa ako ljudi želite nastavak ovog serijala, nemojte zaboraviti, ostavite like i komentar, i naravno se sabujete na Full Burazer kanal, i da ne zaboravimo naravno zvonce, jer ako ne kliknete zvonce postoji šansa da nećete dobiti notifikaciju. E, pozić za ovog ovdje lika, it's Dodover, ne znam da ste lepo pročitali, ima pozdrav tebe. Pa da, ako ne kliknete zvonce postoji šansa da ne dobijete notifikaciju za klip, ali ako kliknete zvonce i izaberete vam dolaze notifikacije, bukvalno ćete dobiti uvijek notifikaciju za naš klip. I naravno, Full Burazer majice, pogledajte fullburazeri.com, bit će dole link u deskripciji za najbolje majice od youtubera. I ljudi, hvala vam puno što ste gledali ovaj klip do kraja i vidimo se u sljedećoj epizodi. Ja sam Zoro, pozić.